Нашу палят. Šta da mi kažeš, više pukla sam, aj molim te, odlijepila sam skroz, ne mogu. Ne mogu više, odlijepila sam. Ne, neću, ne mogu. Pa mi zaboravit ću. Zaboravit ćeš? Da, zaboravit ću. Zaspat ću, zaboravit ću. Dođi k momenu, ako ti kažem. Evo, došlo sam. Izvini, ne mogu, gotovo, kraj. Slatka sam. Jeste, slatka. Možeš, molim te, da ne budem ja gorak. Vaši. Tako, pravo si.